Veliku pažnju izazvala je nedavno održana srpska premijera filma Kristina u okviru programa Hrabri Balkan na festivalu autorskog filma. Kažemo srpska premijera zato što je film već prikazivan na nekoliko svetskih festivala i nagrađivan. Igrani film zasnovan na stvarnoj Kristini koja u filmu glumi samu sebe. Transrodna žena koja slučajno upozna jednog Marka i sa njim razvija partnerski odnos. Ima tu i aspekata koji se tiču pravoslavlja, potomstva i mnogo ličnih borbi. Meni je čast da ugostimo Kristinu Milosavljević, koja tumači samu sebe, glavnu ulogu u svom stvarnom životu, kao i ovom filmu o kom pričamo. Voljela bih samo malo da steknete utisak, Kristina je tu, ali da pogledamo malo atmosfere filma ili trailer ili insert koji će da nas uvede u ovu priču. Žena, ti mene uhodiš? Otko ti je ovde? Evo ja peškinim. A on, bos. To mi je bilo previše. Nekako previše za slučajnost, u koju svakako ne verujem. U tom trenutku pomislim, pa verovatno sam sve izmislila. Verovatno on i ne postoji. E sad možda on i ne postoji, ali imala sam utisak da me razume. Imala sam nekako potrebu da ga dodirnem. Ja njega ništa nisam pitala. Uglavnom je on mene ispitivao u vezi ikone Svete Petke. Zašto je nosim? Zašto je nosim tako kako je nosim? Zašto sam baš nju odabrala? I pitao me šta sam radila tamo u šumi. Kao i to da... Da, ja već slušam ovaj tekst koji govorite. Kristina, evo sad izvanično, dobar dan, hvala vam što ste tu. Hvala na preko svetlo, jel da? Tako, malo jasno. Da, a ovo nekako u mraku je ova scena koju smo sada videli, ali mislim da ste naviknuti vi na svetlo. Mi smo vas imali priliku nekako da viđemo u medijima, da govorite i o svojoj aktivnosti, i o životu, i o iskustvu, a evo sad i u filmu. Pitala sam vas kako je bilo na beogradskoj premijeri, jer je bilo puno ljudi. Pa, bilo je... Malo je to za mene bilo naporno jer prvo moj iskustvo, ali bilo je dosta i posećeno i onda je nakon premijere bilo tu taj deo pitanja gledalaca. Bilo je dosta i utisak. I bit će repriza ponovo 11. mislim da je na Merlinka festivalu isto u Domu omladine. Da. Kako ste prošli kroz ovo čitavo snimanje? To me sada zanima. Je li ovo prava Kristina? Je li vi negde pričate svoju priču koja je scenarijskinja zapisala, a onda je vi potom odigrali, igrajući svoj život zapravo? Ili je ipak pisan određeni tekst koji ste vi morali da usvojite? Kako je izgledao taj proces? Jeste film zasnovan na istinitoj ličnosti. Ja sam ja bila ideja od onog trenutka kada su oni mene videli zapravo negde javno i prepoznali da mogu da me ubacu u svoj projekat. Ali u filmu dosta... Događaje u filmu su fikcija. Dakle, nije sve prenešeno iz stvarnog života onako kako je u filmu. I takođe bilo je momenata kada sam mogla da improvizujem. Zapravo bilo je onda kada sam mogla svoj govor da uvrstim tu i da se ponašam onako prirodno kako sam u trenutku osjećala. A bilo je i teksta koji je bio napisan. Je li bilo napravo to učenje teksta? Pa nije, jer je to sve nekako išlo u delovima i ponavljali smo više puta. Doduše, dosta toga je išlo u komadu, s obzirom da kažem da sam ja amater negde u svemu tome. Ali poprilično uspešno snimljeno. Da, da. Postoji taj talent za glumu, definitivno, što naravno i nagrade koje ovaj film dobio, i to zaista na značajnim festivalima. Kasnije ću o nagradama. Ono što hoću da vas pitam, kroz što nas vodi ova priča, nemojte sve da nam otkrijete, da bi ovo nam bilo zanimljivo i da gledamo film, ali ovde piše Kristina upozna jednog Marka. Da. I Kristina ima mačku. I je li to sastavni deo vašeg života? Jeste, Marko nije, ali mačka jeste. Dobro. Što sa mačkom živim. Pa to je neka moja svakodnevnica, negde je tu moj hobi ubačen u tom filmu i kako to funkcioniše. I upravo da se negde sruši ta predrasuda da ti ljudi zapravo koji su dosta stigmatizovani seks radnici nisu samo ono što se gleda u tim nekim filmovima užasa i strave gde su oni samo na ulicama gde doživljavaju nasilje.
Ima svega toga, ali to je neki drugi element jer nisu zaštićeni zapravo od države, ali i ti ljudi kao takvi imaju živote koji privatno izgledaju kao životi svih drugih ljudi i hobi i rodbinu i porodicu i odnose, tako da nisu dobri samo za izbjegavanje. Naravno da nisu. Mnogo ste lepi, sve vreme vas gledam. Vi ste i transrodna osoba. Tako je. I bavite se profesionalnim poslom, jel? Jeste, tako je. U mom slučaju jedno je usko povezano sa drugim. Jedno je cilj, a jedno je bilo sredstvo. Aha, aha. Kad su vas pitali prijatelji kao čemu se radi, Kristina, u filmu, šta ste im tačno rekli? Oni najbliži, oni koji vas poznaju. Oni su prilike znali šta to, o čemu se tu radi, kako to treba da izgleda, premda su oni negde bili orijentisani više na ostvarenje Želimira Žilnika, Marble S. Imali su takve očekivanja, ali opet ja kažem... Pa sad priča svoju priču, da, vi biste to. Ja nisam to, drugo je vreme, drugi je sleng, drugačiji su to ljudi, drugačije su ličnosti. Ovo sad što gledate je moj život takav kakav jeste i pritom scenarista je imao ideju da to ne bude jednostavno suvoparni prikaz nečijeg života. Sada ide ovdje, kreće se onda, da tu bude malo nekih umetnosti ubačeno. Da, ovo je negdje kombinacija igrano-dokumentarističkog. Znači, nije samo dokument, već zaista... Ne mislim samo i na format, već ima dosta tu umetnosti kad budete gledali film. Vodit ćemo vas i kroz muzej Save Šumanovića. To je jedan moment u filmu koji mi je jako drago. Mislim, nije moja ideja, ali drago mi je da se prikazuje, jer se tu priča i taj istorijski deo koji se inače u javnosti slabo i pominje. Da. Dosta, kako bih rekla, slojeva možemo tako da naslutimo, ali čini mi se kada je vaša ličnost u pitanju da je vrlo slojevita. Sve je to trebalo nekako ukomponovati jedno sa drugim, i format, i događaje, i ličnost, i ja mislim da te nagrade koje su oni dobili, a imaju još festivala pred sobom, da su zapravo potvrda toga da to jeste lepo upakovano sve, da film jeste sat i po vremena, ali nije predugačak, nekako sporo teče, lepo sve jedna scena u drugu ulazi. Mi malo budemo licemerni, znate, ja sad ne znam kako, da li ste imali nekih negativnih reakcija kroz život, verovatno da, ali onda svi zastanemo pred Almodovarovim filmovima i ostvarenjima i budemo zadivljeni, a onda kada shvatimo da se taj takav život tih diva, mogu slobodno da kažem, odigrava i ovdje, u prestonici, u našem gradu, sa tendencijom da budemo svet, e onda... Tu nam se nešto baš ne dopadne. Pa ne znam iskreno šta je to kod ljudi. Mislim, oni film doživljavaju na jedan način, tu se zadržavaju. Ono što najčešće, mislim, sada da ne zamerite, ali mislim da je greška najviše mediji stvaraju tu neku sliku toga kako se predstavlja svetu. Ako snimite te devojke koje su samo na ulici, prikažete ih takve kao jadne i bedne, kao prljave, kao negativnu celu tu stranu toga, ljudi će takvu sliku i toga percipirati, tako imati i tako se to... A zapravo kroz ovaj film ulazimo dublje u priču tih predrasuda, stereotipa, onoga... Nešto drugačije. I upoznemo dušu i biće i svakodnevicu jedne mlade i lepe žene. Šta je bilo, Kristina, teško kroz život, sad nevezano od filma? Šta je bilo najteže? Pa, sve je bilo teško. Sve je bilo teško, ali nisam to doživljavala na taj način, jer sam morala da prođem kroz sve to. Mislim, došla sam u Beograd sa jako malo godina. Nikoga poznavala nisam, a imala sam svoj cilj. Morala sam da prođem kroz sve to od nekih bazičnih, nekih potreba od nalaženja stana, posla u tom trenutku, do odlaska kod endokrinologa i svih ostalih dalje procedure koje je sledila kroz moj život. I ništa od toga nije bilo lako, ali je sve to negde moralo da se desi da bih ja došla do onoga što sam od najranijeg detinjstva i tražila i želela i osjećala i čeznula za tim. Da. Ovdje vraćam se ponovo na film i tu opet mogu Almodovara, zato što tamo kada govorimo, on često kroz svoje filmove proveva upravo taj odnos crkve i onoga što je život koji pulsira u svakodnevici. Toga ima i u ovom filmu. Tako je. Da. To je nešto što kod mene lično
da kažem, cepa me na pola. Ja sam od detinjstva vernik. Smatram da je svaki čovjek negde vernik, ali je možda taj životni put i sva ta propaganda i učenje odrastanja dovodi do toga da se možda malo i odvojimo od Boga. U mom slučaju to nije išlo namerno, ali sam morala da biram hoću li da podnesem neku žrtvu da bih postigla ono što želim ili ću jednostavno da se povučem u sebe i da odustanem od svega toga, ali sam krenula tim putem. I nisam nikad išla sama kroz bilo šta. Uvek sam se molila Bogu da, ako je njegova volja, koliko god sad to nekako kontradiktorno zvuči, da jednostavno bude sa mnom na tom putu. Tako je. Mislim, to nije nešto... Imamo taj motiv ako tumačimo i Mariju Magdalenu i zapravo... Tako je, pa tako je, ali i njoj je rečeno idi ne greši više. Tako da to se primenjuje na svakome, ali opet kažem, negde u datom momentu sam to jedino prepoznala kao svoj put do tog nekog ostvarenja cilja i obećala da jednog dana će biti sve drugačije, samo ako budem mogla da postignem ono što sam zamislila. Da. A taj Marko, mislim, on je ovde fikcija, a privatno? Pa privatno... Je li Kristina zaljubljena? Pa nije zaljubljena. Kristina je profesionalna jako. Imala sam ranije te neke veze koje su bile osuđene na propast. Jednostavno, ovaj posao konzumira dosta i privatnost i svega tu ne može. Nije ni zdravo, ni normalno. Jednostavno, devojka mora da bude koncentrisana na to što radi dok radi. Jedna veza i mešanje emocija sa tim poslom, to ne ide. Tako da ja sam imala neke veze koje nisu uspele. Jeste uskraćeni za tu emociju, za ljubav, za to odnos? Pa jesam, ali želim da budem negde fair prema sebi i onda kažem imaš, mislim, biraj. Niko ni našta nije tu prisiljen. Jednostavno, ili ćeš birati egzistenciju ili nađi sebi drugu, a opet taj život moj dosta košta. Ili biraj ljubav, mislim, tako je kako je. Kako razmišljate na temu potomstva, s obzirom da ovaj film u jednom segmentu govori o tome? Pa, tamo sam se izjasnila, možda najbolje da pogledate, ali uglavnom za sada transrodne osobe to ne mogu. Mi zapravo nismo prave žene. Mi smo ono najbliže što možemo da budemo kroz celu tu tranziciju i kroz sve te operacije da bi se osjećali najprijatnije u svom telu i kao to što jesmo. Da. 5 godina se priprema ovo, uopšte nije malo vremena. Ne, da, nije. 5 godina smo radili na tome. Da, pa čitav proces. Čitav proces. Priprema i dogovor sa režiserom i sa scenaristom je možda 2 meseca. To bio sve ukupno. Jako brzo smo došli do saglasnosti i poverenje se tu steklo. Oni su jedni jako prijatni, divni ljudi. Ali 5 godina je trajalo, mislim... Ni sama sad ne znam gde je to vreme su trošilo, jer mi smo imali sve ukupno možda, ali 20 dana je tu možda bilo nekih snimatelja. Vi zapravo niste mogli sad da dobijete, tu se malo i napravio neka vrsta problema kada govorimo o sredstvima za snimanje filma, ni za dokumentarni, ni za igrani, zato što je kombinacija jednog i drugog. Je li to bio razlog ili... Ja sa taj tehnički deo stvarno i ne znam. Mislim da jeste, ali možda čak ni to. Koliko sama tematika. To vas pitam. Upravo to. Ne znam... Ali sve se desilo kao ovo što pričamo. Sve dođe u svoje vreme kada treba da se dogodi. Mnogo mi je drago da Nikola Spasić je zajedno sa celom ekipom osvojio nagradu za najboljeg reditelja na 19. festivalu Evropskog filma u Sevilji. To je bilo u novembru. I takođe je nagrađen Grand Prix na 33. Međunarodnom filmskom festivalu u Marseju. A takođe tu na tom festivalu Igor Lazić dobio nagradu za najboljeg snimatelja. Tako da, a tek kao što ste i rekli, malo čas ovaj film kreće na festivale. Jeste, trenutno su oni u Torinu. Mislim da je sad 3. se završava taj festival. Pa ćemo dalje, oni su na Kanarskim ostrovima, mislim, ali nisam sigurna šta. Pa ćete putujete malo s njima? Pa trebalo bi, ne znam. Da, bilo bi lepo. Tako je, tako je. Zaslužni ste za uspeh ovoga filma. 11. kod nas. Jeste. Je li tako? Jeste. Nemojte me držati za reč, nisam sigurna. Mislim da jeste 11, ali proverite za svaki slučaj. Jeste 11, da. Gledamo ga i to je taj datum zapravo kad ste nas i pozvali da pogledamo film i nas, beogradsku, srpsku publiku. Mnogo mi je drago da sam vas upoznala, Kristina. Hvala. Želim da budete zdravi i srećni. Hvala.